Antivirus je mrtav, izjavio je pre nekoliko dana potpredsjednik kompanije Symantec Brian Dye u intervjuu za Wall Street Journal. Takva izjava bila je iznenađenje za mnoge, s obzirom da prodajom antivirusnog softvera Symantec ostvaruje 40% profita. Da li je antivirus zaista mrtav? Kratak odgovor je ne. Problem sa tvrdnjom Symanteca je da je antivirus mrtav u tome što mnogi veruju da se malveri i krađe podataka dešavaju samo drugima i da su oni nepobedivi. Tvrdnja Briana Dya samo hrani njihova uverenja koja su daleko od realnosti, koja je takva da je antivirusna zaštita još uvek neophodna računarima. Više pročitajte na interface.tv.